Dobroveče, dragi gledalci, ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije predstavljamo vam zbirku priča Besani. Ljubav je i tema i poruka ove zbirke. Ljubav je radnja, stanje i zbivanje. Ljubav je vreme, mesto i način. Ljubav je snevanje i insomnija. U 35 kratkih priča sublimirano je 35 sudbina, 35 različitih zajedništva i samotnjaštva. 35 je rezova na životu izvršeno, ne bi li umesto krvi potekla ljubav. I potekla je ljubav Besanih. Nešto više o ovoj zbirci pričamo sa mojim gostom, Goran Stojičić, večera sa nama, autor ove zbirke. Gorane, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala vama što ste večera sa nama i što predstavljamo ovu divnu zbirku priča. Nisam je pročitala, ali sam čula da su komentari zaista pozitivni. Prošle godine je izašla i nekako je dospela do onih do kojih je trebala, je li tako, da stigne? Jeste, baš tako. Da, ona je izašla 9. juna, eto, zapamtio sam datum, pošto se potrefilo sa i poklopilo sa promocijom prvom tom, da je nazovem glavnom i najvećem u Beogradu. Ona je izašla bukvalno tog dana i na promociji je se prvi put i fizički pojavila. Pa jeste, da, ona je našla definitivno put do onih do kojih je trebalo da dođe. I veoma sam srećan zbog toga, naravno i zbog komentara, što uslovno rečeno običnih čitalaca, mada mi je glupo da kažem običnih, ali eto, ljudi koji samo čitaju. Pa preko nekih kritičara, kolega, pisaca, medija i tako dalje. To je onda dobar znak da ste na pravom putu. Ovo je prva knjiga. Prva knjiga, jeste. I eto, i veliki uspeh. Ali vi ste skromni. Pa, tako sam vas pitan, valjda je, ne znam, logično da i nastavim tako da funkcionišem i nakon objavljivanja knjige. Jeste, skromnost je vrlina, kako kažu. Ono što hoću da napomenem jeste da su Besani prevedeni i na engleski jezik, je li tako? Jeste, pre jedno mesec i po dana Jelena Ćuslović je prevela Besene i od njih napravila Sleepless. One su i štampane. Oni su štampani i trenutno mogu da se pronađu i u domaćim knjižarama, ali cilj je u stvari bio da se ona za početak pojavi na Amazonu i da bude dostupna na čitavoj zemljenoj kugli, što se i desilo pre dve nedelje. To je lepa vest, ali ono što hoću da napomenem, kao što sam i rekla u najavi, 35 priča i svaku od tih priča prati jedna muzička numera. I to je nešto, barem ja, ispravit ćete me ako grešim, nisam videla na našim prostorima. Nisam video ni ja i ispalo je da i šire, čak ne samo region, nego i na nekom evropskom nivou, da se niko nije poigrao sa tim stvarima. S obzirom da je meni muzika jako važna i da ne mogu da kažem da je neodvojiva od pisane reči, ali u nekom mom stilu i kako ja radim i kako ja i pišem i sve to doživljavam, svaka od tih pesama je definitivno za mene predstavljala kao neku vrstu soundtracka za svaku priču. I razmišljao sam mesecima šta i kako da to izvedemo u štampanom obliku. Lako je u e-knjizi sve to uraditi, postaviti link, pa kada pritisnete vi ste na toj pesmi. Međutim, onda sam došao na ideju da uz pomoć QR kodova koji su oštampani na početku svake pesme pruži mogućnost čitaocu da, ukoliko želi, može i da, eto, uz pomoć te pesme adekvatne za priču, uđe malo dublje u priču, u mene, u sebe, ali naravno, to je samo mogućnost. Zaista knjiga može da se čita kao i svaka druga. Tako je, ali nekako muzika daje tu posebnu draž. Pa jest, da, meni da. Koga možemo naći, to moramo da napomenu. Pa evo ovako, hajde da spomenem neke, pošto je to 35 priča, 35 pesama. Tu su Massive Attack, tu je Bowie, Nick Cave, tu je Tom Waits,
Cocteau Twins, This Mortal Coil i tako dalje. Ima dosta. Ima dosta, 35. Da. Yeah. Zašto broj 35? Je li to neka simbolika? Ne, zapravo priča je bilo 40-ak možda i gotovo i 50. Mm-hmm. Međutim, nisu sve bile u tom pravcu napisane. U smislu da ja sam se u svim pričama bavio odnosima između dvoje. Mm-hmm. Nje i njega, ali tako? Jeste, u njihovoj ljubavi lepoj ili ružnoj ili tragičnoj ili nestvarnoj. Zapravo, kao da ima 70 likova, 35 parova, 35 priča, ali sve to može da se smesti u samo njih dvoje. Tačnije da se njih dvoje nalaze u najrazličitim situacijama koje život može da donese i da jednostavno vi kroz svaku prolazite kroz lepotu, iskušenja i sve ostalo što jeste ljubav. A to je život. Apsolutno. A da li ste, to volim i zaista svakog pisca da pitam, koliko ima vas, koliko ima vaših prijatelja, porodice, partnera, da li prenesete svoju emociju u knjigu? Ovako, emocija mi je bila apsolutno u prvom planu i čak sam i izostavio i imena likova, kao i toponime, i samim tim sve to može da se dešava ili se desilo ili će se možda desiti bilo gde na zemljenoj kugli. Po pitanju autobiografskih i biografskih detalja, naravno da ih ima, hteo ja to ili ne, bez obzira što je u pitanju fikcija, a i ne samo ja, nego ja mislim bilo koji drugi pisac, da apsolutno nešto izlazi kada se pokrene ta lavina. E sad, negde to u jako malim detaljima, naznakama, negde to u mnogo većem obimu i naravno tu su i neki prijatelji, tu su i neki poznanici, tu su i neke knjige koje sam ja pročitao, pa mi se možda nešto specijalno urezalo u pamćenje, što je eventualno kao mali koren svega iskorišćeno za proširenje u kompletnu priču. Jasno, da. Moram da pročitam, kada sam se pripremala za emisiju, čitala sam kritike i uvek volim da čujem šta drugi imaju da kažu o zbirkama i tačnije o besenima. Ove priče nisu samo zanimljivo štivo koje zahteva od čitaoca da se brzo prenese iz jedne teme u drugu. One su intelektualno zahtevne time što postavljaju mnoga pitanja, ali i nude mnogo odgovora. Da. Da, pa složio bih se da pružaju puno pitanja, omogućavaju odgovore na njih. Čuo sam da knjigu čitaju čitaoci više puta. Ne mogu da kažem da mi to nije bio cilj, ali nisam mogao da pretpostavim da ću dobiti takve komentare da je retko ko drži na polici, da je mnogi čak nose u torbi, u tašni, da je čitaju u nekim momentima ponovo. Između ostalog, mislim da sam pravio neke slojeve do kojih, a do onih najdubljih stvari se možda najlakše može doći čitanjem po nekoliko puta. I upravo se i tu možda i nalaze neka pitanja, možda i odgovori, a najviše u stvari da se čitalac jednostavno da probam da ga uvučem u poneku od tih priča. Neće se svako prepoznati, naravno, u svakoj, ali će se svako prepoznati u nekoj. To je
Jeste, i svakom će drugačije, jel tako, pristupiti, prosto svi smo individue i svako će čuti nešto drugo, onaj ko želi da čuje. Jeste, onaj ko želi. Onaj ko želi da čuje. E sad, s obzirom to, napomenuli ste da ima i teških, tih loših okolnosti i situacija, međutim, čitaoci kažu da na neki poseban način trudite se da svakog junaka nekako izdignete, pokažete njegove padove i uspehe, ali se trudite da gledate kroz pozitiv. Da, naravno. Kada se čitaju priče, tu će zaista biti više nekih momenata koje će možda rastužiti čitaoce. Ali ja mislim da kada se preklopi zadnja korica i kada se stavi neka tačka na sve to, da će se osoba koja je pročitao osjećati dobro. I kao i neke stvari koje se u životu dešavaju, koje su veoma loše i tragične, tako i sa tim pričama mislim da će ostati u pamćenju ono pozitivno i ono, ne kažem da knjiga odiše nekim crnilom ili negativnom atmosferom, ali svakako one pozitivne stvari mislim da ostaju kao glavne. Da, to je i važno. Šta je poruka ove zbirke? Pa, da, ja nisam u početku razmišljao, pa ni za vreme čitavih tih godinu dana koliko je ona nastajala, nisam razmišljao da baš neku poruku dajem, da ću dati. Ali ispalo na kraju da postoji neka poruka, a to je da pod broj jedan u ljubavi mora da se govori. Ne o, nego u ljubavi. I da dvoje moraju da sve ono lepo i ono ružno izgovore i podele sa onom drugom osobom. I upravo se u nekim pričama nedostatak komunikacije između dvoje pojavljuje kao ključni problem u određenim situacijama. To je možda jedna od stvari koja mislim da je važna za sve nas. I da jednostavno možda ljudima kroz te priče da ih otvorim sam možda pokušao da malo više razmišljaju o sebi i o osobi sa kojom žive ili sa kojom će živeti. Da, lepa poruka i on, kao što ste rekli, treba govoriti u ljubavi, a ne o ljubavi, to je velika razlika. Da, ja sam apsolutno siguran u to. A mislim, imam i dovoljno godina da mogu. Pa da, mislim, i pod broj jedan ja možda shvatim da sam nekada grešio i da neke stvari promeni. Jeste. Ono što moram da primetim, korice, tu je jedno oko, a iz oka ide, jel tako, plamičak, vatra. Jeste, da, to je ideja Slavimira Stojanovića Futrova, divnog našeg genijalnog dizajnera koji je faktički tehnički urednik knjige. Njegovi su ilustracije, prelom i taj za mene potpuno fantastičan omot, to jest korice. Pa, besani koji, eto, mislim, ko zna šta se dešava sa besanima, može da bude i nešto lepo, pa da čovjek ne može da zaspi od divote koju ima oko sebe, ali može da bude nešto veoma loše i tragično, što ne dozvoljava da se zaspi i sanja. I upravo je ta buktinja, taj plamen, u stvari jedna, da kažem, najveća veza sa nazivom knjige, jedna simbolika koja možda nekome ko uđe u knjižaru će već biti onako koliko toliko jasno o čemu se radi između korica. Jeste, da, pogotovo vatra. Pa možda vatra i između partnera, ili tako? Naravno, da, u svim mogućim. Drugo izdanje besenih, ili tako? Da, drugo izdanje, posle nekih 6-7 meseci se morao izdavač Amonit je morao da doštampa i to se poklopilo sa engleskom verzijom knjige i vidjet ćemo
koliko će to i dokle ćemo da stignemo. Mislim, kao što se sve desilo iznenada od prve priče koja je nastala do knjige, tako je i sve ovo što se posle desilo neplanski. Mi smo pustili knjigu da ide i, ovaj, i sada eto, ona nas u stvari vuče. Vodi, jel tako? Yes. Da, da, yes. Pronašla yes. je svoj put. Gde možemo da kupimo Besane? Pa Besani se nalaze u svim Laguninim, to je Delfi knjižarama, u svih skoro 40-ak u čitavoj Srbiji. I moram da se, ako mogu, zahvalim njima. Oni su definitivno, ja mislim, polovinu prvog tiraža prodali. I vidim da su na vidnim mestima i da i neko ko uđe u knjižaru, a da nema neki plan šta bi kupio u tom momentu, da će možda da zapazi Besane. Da, tu je Plato, tu je Beopolis, Vulkan i Solaris u Novom Sadu. Tako da ima ih, ovaj, ja mislim, u svakoj trećoj, četvrtoj ulici gde postoji knjižar. Ko želi doći će do njih, jel tako? Pa ko želi doći će, da. Gorane, pišete nešto novo? Da, ja sam napravio neku pauzu možda od nekih mesec, mesec i po do dva nakon izlaska, ali sam negde od avgusta prošle godine počeo da pišem. I to će potrajati. Besani su pisani godinu dana, ovo mislim da će biti nešto duže. Mislim, ne žurim nigde, sve to je uz, mislim, pisanje koje obično ide noću, a ovaj, tu su i promocije, tu su putovanja po Srbiji i po regionu, ali mislim da će mi biti potrebno, mada je to nezahvalno prognozirati, ali duplo više nego za Besane. Biće isto priča, ali će biti malo drugačije i nešto sam zamislio drugo. Ne bih sad o tome, ne, pa čak ne da ne otkrivam, dok u stvari ja ne budem siguran sam sa sobom. Jasno, da. Šta ja od njih u stvari hoću da napravim, imam neki plan, imam neku ideju i za sad se ona ostvaruje, ali koliko će to biti, da. Koliko će me držati, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, dobro. Dok čekamo novu knjigu, čitamo naravno zbirku priča Besani. Gorane, hvala puno što ste večeras. Hvala vama još jednom, bilo mi zadovoljstvo. Družimo se Art Magazin. Izložba slika pod nazivom Belo svetlo otvorena je u galeriji Ikar u Beogradu. Posetioci će moći da pogledaju 8 svetlosnih slika na kliritu i oko 20 na platru. Ovim izlaganjem i odabirom galerije akcenat koncepta je na čovekovoj težnji ka letenju, koju su različite oblasti od psihologije, religije, istoričara umetnosti različite tumačile. Nešto više o ovoj postavci razgovaramo sa mojom sledećom gošćom, večera sa nama umetnica Danijela Odabašić. Dobroveče, Danijela, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala vama što ste večera sa nama i što pričamo o ovoj divnoj izložbi. Pre dva dana je bilo otvaranje. Kakvi su utisci? Jako je lepo bilo otvaranje u jednom prostoru koji je na neki način i tradicionalan jer je vezan za dom vazduhoplovstva, ali je meni odgovarao po konceptu koji se odnosi na Ikara i na letenje, gde sam ja mogla da kroz spoj muzike, slikarstva i poezije, uključujući i priče, napravim jednu predstavu u kojoj će doživljaj letenja kroz umetnost ljudima se postaviti na jedan poseban način. Taj odnos prema letenju je stara tema i ja sam je obradila, dakle, na jedan vrlo kontrastan način, jer je reč o tri discipline, književnost, muzika i slikarstvo, koje u svom odnosu su vrlo različite. Ta postavka je multidimenzionalna i dala je mnoge mogućnosti. Od video nastupa do projekcija i žive onako priče. Jeste, da, žive istinite priče. Ono što bih htjela da napomenem, iskreno, i kada sam se pripremala za emisiju, kada sam pogledala fotografije koje ste mi poslali, vaši radovi su zaista divni, vidjet će i gledalci to, ali ono što mi je posebno zanimljivo, vi slikate u vodenom rastvoru. To je nova tehnika, je li tako? Kada god kažete u slikanju
slikarstvu novo, vrlo je teško reći da je to novo, jer se oslanja uvek na nešto staro. A reč je o tradicionalnoj kineskoj tehnici slikanja sa čajem, koju su Kinezi primenjivali slikajući na papirusu. Meni je papirus bio prostor koji me je ograničavao, tako da sam ja direktno u materiji, vodi i vodenom rastvoru, ispuštala i topila razne čajeve, biljne, šafran, dakle gencijana kao cvet, tako da je to jedan proces koji je meni dao mogućnosti da slikarstvo izvedem iz onog polja koje je dvodimenzionalno u jedan drugi prostor gde se dešavao i hemijski proces u kome sam ja dodavala i eterična ulja i dešavao se zaista proces sagorevanja i na neki način kao stvaranje, jer umetnost jeste to, stvaralački čin koji vam daje mogućnost da kroz tu svoju kreativnu energiju pokažete to svoje unutrašnje biće, jer tamo gde umetnost prestaje da bude prikazivačka, ona je intuitivna. Iz te pozicije vi možete da otvorite mnoga pitanja. Tako je, to ste lepo rekli, ali ono malo pre kada sam napomenula da je to nova, da li je to nešto novo u tehnici, mislila sam da retko kod nas, od naših umetnika je koristio tu tehniku na našim prostorima, pa mi je zato, jel tako, u tom smislu sam pomislila da je možda novo, ali zanimljivo sigurno jeste. Koliko vremena provodite slikajući? Je li teško raditi sa čajevima? Jako je lepo, inspirativno, pogotovo što je reč o prirodnim sastojcima, ali priprema je jako komplikovana. Sam proces stvaranja ne traje dugo, čak je jako brz. Vi morate da budete skoncentrisani na trenutak, da budete kontrolor. Ja sam kontrolor u procesu u kome ne dozvoljavam da se šafran razvija i rastapa do granica koje meni ne odgovaraju. Ali se dešava i to. I to se dešava i ta spontanost je u stvari najinteresantniji deo u toj priči. Zanimljivo. Ono što i gledaoci će moći da pogledaju, intenzivni kolorit je prisutan na vašim slikama, je li tako? Jeste, intenzivni kolorit je prisutan zato što ja sam pustila da ta prirodna boja pokaže svoj kapacitet i svoj kolorit i to je u suštini to, nisam ništa pravila dodatne. Oni su se sami međusobno u rastvorima mešali i davali neku treću nijansu koja je zaista zanimljiva. Božanstveno, zaista. Šta najčešće slikate? Da li kada sednete i krenete da radite, da li znate šta ćete naslikati ili prosto pustite pa kuda vas eto i osjećaj i intuicija i inspiracija povuku? Pa ja sam vrlo racionalan slikar koji u početku zna. Znači ja sam odabrala neke geometrijske elemente kao što je trougao, krug i kvadrat, ali se u tom procesu stvaranja dešavaju razni i neočekivani trenuci. Inspiracija je jako bitna, jeste, i to su trenuci kada se ona dešava, ja tada krećem i stvaram. Znači, eto, to je jako važno. Pitanje trenutka, jeste, tako. Jeste. Prosto nemate da kažete sebi sad ću sesti 10 sati, moram da radim, nema toga. Nema toga i znate šta je, priprema je duga, a trenutak je kratak i on se beleži fotoaparatom. Jer voda, ako pustite, to je samo taj zabeležen trenutak. Ako to ne zabeležite, on više ne postoji. Da, zanimljivo. Da. Naučili smo nešto o toj tehnici. Je li tako? Kineska tehnika? Pa, ona se oslanja, a naravno da nije u osnovi. Da. Dobro. Malo pre smo napomenuli da pišete. Pišete poeziju i kratke priče i nekako ste uspeli da spojite poeziju, slikarstvo i, je li tako, muziku. Ja sam to prepoznala u svom nekom biću i morala sam da dam priliku i tim vidovima i književnost kao prva ljubav da se ostvarim, ali
kao da je to jedan izvor, to sam ja. I da li ću da pišem, slikam ili se bavim muzikom, to je zaista samo se desilo kao posledica. Tako da. Je, i odlično ste spojili te tri stvari. U stvari sve je to umetnost. Jeste. Da. I potrebna je i kreativnost. Sve. I ono što hoću da napomenem i da kažemo i gledaocima, očekuje nas izdanje vaše knjige koja isto nosi naziv Belo svetlo, je li tako? U pripremi je, ne možemo da se fokusiramo na datum kada će izaći. Ali u pripremi. Jeste, knjiga Belo svetlo nosi istu ideju, pošto je reč o konceptu ontološkom koji se odnosi na biće i na to ko smo i čemu težimo, i ta priča je zaista se prenela sa slika i na pisanje. Dakle, dobro, očekujemo i izlazak vaše knjige. Ono što treba napomenuti, Belo svetlo možemo pogledati do 31. marta u galeriji Ikar, ali u kući Đure Jakšića, je li tako? To su vam nedavno javili. To su mi nedavno javili, da je u kući Đure Jakšić sa slikarkom Ilonom Maras. Vrlo su zainteresovani da se i tu pojavim sa opet izložbom novih slika. Ovo će biti sad novi koncept, ali je priča i sa Belo svetlo. Divno, od 1. aprila. Tačno, do 8. Do 8. aprila, eto, moći ćete da pogledate ovu izložbu i u kući Đure Jakšića, a do tada, do 31. marta, posetite galeriju Ikar u Beogradu. Danijela, hvala puno što ste večeras bili sa nama. Hvala vama. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sledeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijetno. We'll be right back.